bi ubiti picu napola i u letu. Centar urbane kulture održao je prednovogodišnji Fijuk San. Sajam mladih nezavisnih autonomnih izdavača i umetnika ispratio je 2016. Godinu sa knjigom u rukama. Tu je bio i glavni odgovorni urednik izdavačke kuće Nova Poetika, Milomir Bata Cvetković. Kako ste došli na ideju da otvorite izdavačku kuću? Ja sam živio u Kruševcu. Dobar da života sam proveo u Kruševcu i skoro celu mladost sam proveo kao klinac ulice. I onda sam imao sreću da me oni takozvani kruševački boemi da me usvoje i da me preveslaju sa one loše strane ulice na onu manje lošu. Tako da sam postao štićenik, recimo, Kruševačkog pozorišta i ostalih institucija tadašnjih, kasnih 70-ih godina, i jako brzo sam, i jako rano, jako mlad sam ušao u literarno promoterstvo. Bio sam jedan od nekoliko mladih ljudi koji su vodili književnu omladinu Kruševca, koja je tada bila ozbiljna institucija. Pa sam se u ozbiljnim godinama vratio literarnom promoterstvu i potrudio se da to profesionalizujem kroz izdavaštvo, kroz publikovanje knjiga, tako da, evo, za 7 godina, otprilike kako se time profesionalno bavim, a 5 godina postoji izdavačka kuća koja se zove Nova Poetika. I otprilike imamo reputaciju najproduktivnije nezavisne izdavačke kuće u zemlji, što podrazumeva ozbiljnu muku, a malo para. Kakva je koncepcija vaše izdavačke kuće? Za sada smo skoncentrisani na publicistiku, beletristiku i na liriku. A kažete alternativno, u kom smislu? Način razmišljanja, u smislu pristupa umetnosti, shvatanja umetnosti. Nas ima 10 u redakciji i mislim da smo generacijski tako negde od 20 i par godina do 60. godine. Maja Volki, recimo, članica redakcije, stalna članica redakcije, evo već od 2011. godine, ona takođe jako alternativno razmišlja. I ona autorski orijentisana na pokušaj da proširi taj veganski koncept i doktrinu zdravog života, zdravog načina ishrane i to. I kao takva, jako dobro razume taj alternativni koncept i konceptualistički način razmišljanja. I sad, na večeri smo imali, ja sam imao taj ispad da sam na sceni rekao da je jadna zemlja u kojoj ne postoji mainstream, u kojoj ne postoji elitizam, nego je sve kvazi i sve je, eto, navodno, recimo kao da postoji, a ne postoji. I onda je jako teško biti alternativan u odnosu na nešto što ne postoji. Želite da postignete svojim radom u izdavaštvu? Pare i slavu. Naravno da se šalim. Pa ambicija mi je da se produbi u našoj izdavačkoj kući, da se produbi taj moment afirmacije mladih i novih autora. Mi smo zaista u situaciji da svaka klimaterična gospođa, posebno ako je gastarbajterka, naprasno postaje pesnik ili slikar. I takvi ljudi koji daju sebi za pravo samo zbog toga što imaju nešto novca i neku, eto, šturu, sakatu ideju da se bave umetnošću, samo zbog toga daju sebi za pravo da prave gužvu na literarnoj sceni, na umetničkoj sceni uopšte. Tako da ta turbofolk kultura nije zaobišla, na veliku žalost, nije zaobišla literarnu umetnost ni u kom smislu. A da li može da se živi od izdavaštva u Srbiji? Na nekom nivou da. Postoji jedan princip da sve treba da se kreće uzlaznom linijom i da se napravi privid razvoja poslovanja, što je jako teško sad na ovu platežnu moć i na ovu krizu koja je više nego ekonomska i više nego politička. Kriza je jako duboka, da to samo budri sociolozi, filozofi i psiholozi i psihijatri mogu da definišu.
Fijuk Sajam ispratio 2016. godinu, ali je centar urbane kulture i dalje u Dečanskoj 14, u njenom sklopu se nalazi knjižara izdavačke kuće Nova Poetika, koja neguje i podstiče prvenstveno individualnu kreativnost. Svi kreativci otvorenog uma i poklonici umetnosti bit će srdačno dočekani od strane izdavačke kuće Nova Poetika.